Ja se, gospođo, javljam u vezi oglasa. Da? Domaći kuvani paradajz. Jeste? Jeste. I ajvar. Jeste, ajvar i pekmez od šljiva. I pekmez od šljiva. To nema u oglasu. To nisam video. Kažite mi odakle ste, gospođice moja. Iz Đurđina. Iz Đurđina? Ja sam isto iz Đurđina. Da. Kažite mi cenu tog ajvara i šta ćemo mi s tim da radimo. 200 dinara je te dva ajvara, paradajz je 100 dinara litra, pakovano je... Jel to od ove godine paradajz? Molim? Jel to od ove godine paradajz? To nije od 2012. 2013. ove godine još se nije brao. Pa znam, ja imam u plastenicima pa sam ja već moj hibrid dobro, zato pitam. Ove godine? Da, gospođo, imam i krastavaca, a treba imam i kubasica, svega. Kažite mi, gospođo, koliko vi imate ajvara, treba mi ajvara? To ima koliko vam treba? Pa treba mi nekih 20 tegli možda, tako će mi trebati za zimu. Imate, jel? Jel to ljut ajvar i kaki? Ko je pravio ajvar? Pikantan, ja ga tako zovem, znači nije ni ljut, nije ni onako. Znate šta znači pikantan? Pa ne znam šta znači pikantan. Znači nije ljut. A ja ga moram da ga zaljutim onda, jel gospođo? Pa sad ako ne volite da nije ljut, onda ćete ga zaljutiti. Kažete mi, gospođo, dostava na kućnu adresu, jel? Jeste. Jel možete vi to meni doneti ili kako ja bi to da kupim, gospođo? Ne treba da probam, mislim da je dobro, čim pričate i tako, ja bi to da kupim. Pa recite da treba odneti, utorak se ide za suboticu. Kada? Utorak. A gospođo, ja sam gladan, ja bi večeras nešto jeo. Ozbiljno sam, gospođo, kažem naprijed, do sutra, ako možete sutra da donesete to nekako, ne znam. Kako je? Nikola Tesla 7. Čekajte, zovem vas za minut. Ajde, budite tu, brate. Zove ga devojka, htio sad će 20 minuta. Treba zvonit ovu žensku, jebem ti.